Slušate li domaću ili stranu glazbu? Slušam. Stranu ili domaću? Jedno i drugo. Slušam sve što mi paše uhu. Samo domaću. Jezike ne znam, stara sam, koliko čujem, više volim domaće. Pa više sam za stranu, ali svakako volim i domaće. Pa oboje. Što zamjerate domaćoj? Da, ništa, zašto? Ali ne slušam, ne znam, tipa neke određene stanice. Pa stvar je ukusa, svako ima svoj ukus, meni nije baš nešto, ali eto. Pa ne smeta mi ništa konkretno, nego jednostavna strana mi je draža. Što mislite o rembrediranju Narodnog radija? Sada više neće puštati samo domaću, nego i stranu glazbu. Pa iskreno ne. Ne sviđa mi se to zato što narodni specifično služam kad mi se ne da slušati strana glazba. Pa ne znam, nisam baš previše slušala Narodni radio, malo su me ovi voditelji iritirali ovoga, pa onda nemam baš neko mišljenje o tome. Pa mislim da nije problem. Mislim, zašto ne? To je dobro, dobar utjecaj na ljude, možda se naviknu na malo neki neprihvatljiv zvuk na našim prostorima. Ne znam kako točno stranu će puštati, ali ja mislim da je to stvarno super. Pa čak i okej, ono, možda će ovi ljudi kad slušaju nešto nije domaće čut neke zanimljivo. Mislim, ono, drago mi je što će se više ono i strana glazba puštati, ali opet mislim da bi trebali čuvati i našu glazbu. Pa ne znam, nisam baš često slušao, tako da sve jedno mi je. Pa mislim, zašto ne, mi smo dio svijeta, nema tu puno govora, jel' tako? Sve, svaka glazba je dobra, i La Paloma je dobra, na naši, na talijanski, na španjolski. Sviđa mi se to, to je dobra ideja. Pa zato što mislim da ima jako puno ljudi koji slušaju i jednu i drugu, i da je teško otići na neko mjesto gdje možemo kao čuti baš to, ovo, ili imamo jedno ili drugo, i ako su to ekstremi, a ovo mi se sviđa, je baš između. I ako se uglavnom bazira na nekom roku, ok, ali tipa Gansi, YouTube i tak, ali ako bude što je na otvorenom, onda... Ne znam što ih je na to motiviralo, ali sad će postati zapravo skroz jednaki svim ostalim radiopostajama, pa ako bude, ko voli slušati isključivo narodnu, će morat čekati da dođe nešto narodno, ili na narodnom ili na nekom drugom radiju. Mislim da im je bilo bolje ostati ovako kako je, ali to je njihova odluka. Čitao sam na internetu da taj narodni je ugašen žalosno. To nije trebalo. Ipak se zove narodni. A šta smo mi nego narod? Ne znam zbog čega, zato što narodni radio je narodni radio i mislim da bi trebalo ostati po meni. Njega volim slušati. Jedino što naučiš, 20 pjesmica samo se vrte u krug. Možda zbog toga. Po meni mogu puštati šta god hoće, ja ću naći kanal koji će puštati samo domaću.